Da li poznajete nekoga obolelo od HIV-a? Da li biste se družili s njim? Šta mislite koliko ljudi je obolelo od HIV-a u našoj zemlji? O ovim i sličnim pitanjima govorit ćemo u emisiji Uključivanje uživo u ponedeljak u 17 časova na Super Radio. Sva pitanja i komentare možete postaviti na našoj Facebook stranici Uključivanje uživo.